Alo. Evo, Sound dedemo dobro. resumed. Ripija. Znači, moram Imate ovo levo vidjeti. trenjer, imate Pazi. trenjer levo, ali daleko. A, nije dobro. Nešto Šta ti ovo za su tebe? partiji nešto sad. Je, U, možda sam malo i brate. partiji sam da, šta treba? Treba mi, ajde dođi do gore samo da pitam nešto trebaš. Aj, aj. Što? Channel switched. User joined your Yo! channel. E pa, ne znam kako sad hoću da uključim na YouTube, pazi, kliknuo sam tamo Dobro. stream, ali mi je crna slika na YouTube, šta da radim? Pa jesi pa ono stavio onaj window capture. Šta Windows? Čekaj. O, pa ono u OBS-u znači onaj window capture opcija. A što mora Windows? Mora. Pa možda na YouTube-u ne može to, mora na window Čekaj, možda. čekaj, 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 čekaj. Window capture. Ili šta imaš game capture, šta Da, imaš video ima, cam? da, imam game capture i imam video capture. Window, a? Pa koji koristiš? Šta? Pa capture, game ili window? Goristim game, uglavnom. Game. I kako ti na YouTube deluje? Kako miš? Crno. Pa da, sam je crna slika. A uđi u iricu. Dobro. I ja li sačekaj da vidim. Uđi u iricu i sačekaj da vidim. Jesi u iricu, jesi? Jesam, da, što? Evo pa vidi se. Gde se vidi bre? Na YouTube-u? Da, vidi se. Kako, kako ja ne vidim ljudi? Evo ga, Ja evo ga, tek vidim. sad, evo ga, tek sad. Mora budeš u igrici i na mobilnom upale negdje i vidjet ćeš da ti okej. Okay. Samo da si izgooglao bitrate kako da se vidiš, da središ, da ti ne laguje. Ne, e, znaš ti to mi pomoži? Ne, to ja ne streamujem, mora bi da googlam pa jedno da vidim nešto. Nam bi se rekao ćeš mi to pomoći, ja stvarno ne znam oko toga, brate. Pa ne znam ni ja, taj YouTube streaming, kako ta podešavanja, kako bitrate i onaj, mislim malo čačko to. Pa nisam, brate. Kao što ćete reći koliko je meni sad nemam stream, output, gde je to na audio ili video, gde? Video. A, dobro, bez 1920x1080, scale resolution, da, a čekaj, ovaj FPS volu piše 30. Da, 30 je okej. Audio, ma nema, to je to, mislim, ne znam, sad bitrate, bitrate piše 2500, Koliko sad bi trade? 2500. Stavi 3500. 3500. 3500 stavi i probaj. Neće se obriši, Znači brate. stopiraš, moraš prvo stopiraš stream pa onda. Čekaj, čekaj, čekaj.